ovaj dan koji dolazi referendumski svakako će najbolje reći o tome. Za ovaj narod ovdje u Rudom bilo bi dobro da bude opozvan načelnik i da bude izabran novi. Ja javno kažem da želim da sarađujem sa novim. A njegova politika prethodnog načelnika upravo bilo ovo, da opstruiše Republiku Srpsku. On je našao za shodno da ode da sa Bakirom Izetbegovićem i drugima radi na pitanjima granice da bi napravio problem. Pa, kao što sam mogao da čujem ovdje, kada pitate šta ljudi misle ovdje, pa ljudi, čitava Republika Srpska bi prišla da uđe u Srbiju, pa šta je onda problem ovdje da se koriguje granice kako bi bilo najfunkcionalnije.